Za danas je zakazana sednica predsjedništva Srpske napredne stranke na kojoj će biti doneta odluka o raspisivanju vanrednih parlamentarnih izbora. Ovo, ali i drugim temama uz jutarnju kafu razgovarat ću sa novinarom, trenutno urednikom magazina Zov, Srđanom Škorom. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, nisam urednik, novinar sam samo magazina Zov, ali hvala što me unapređujete. Nije pravda ovako danas. Uvek je neki problem oko vaše funkcije, oko vašeg trenutnog... Jedini sam novinar u Zovu, tako da je dobro. Jedini ste novinar u Zovu? Da, da. Pa onda ste samim tim... Kao i urednik. Kao i urednik, eto. Evo, najavili smo da će danas, i predsjednik Srbije u subotu i najavio, da će danas biti održana sednica predsjedništva Srpske napredne stranke na kojoj će se i razgovarati o eventualnim izborima, na kojoj predsjednik Srbije inače izjavio da će opozicija sve što može da kaže, odnosno da kaže narodu, može to upravo da kaže na izborima. Šta vi kažete, da li će danas doći do razrešenja situacije, da li će biti raspisani eventualno izbor? Posle onog sinoćnog nervnog sloma i nervnog rastrojstva i onog plakanja javnog u uživu prenosu, Vučić je verovatno sad tražio od glavnog odbora da mu prišu suze i donose maramice ili da ga teše u odnosu na to kakva je situacija. Ja sigurno ne verujem da on sme da raspiše izbore bez pitanja i bez konsultacija sa ovima spolja. Tako da meni ovo deluje kao još jedna manipulacija i predstava. U slučaju da raspiše ili da se donese ta odluka, zna se stav opozicije i svega oko toga, to je znači ovakvi izbori pod ovakvim uslovima koje raspisuje Aleksandar Vučić, nisu izbori već kriminal, a u kriminalnim radnjama se ne učestvuje jer je to kažnjivo i samim tim će bojkot biti jasan i glasan. On će samo pojačati proteste u tom smislu i pojačati tu neku koheziju koja je nastala i mislim da je subota pokazala u stvari šta građani misle i pre svega i o protestima i o načinu kako se protestuje, jer su izašli u ogromnom broju i bila je ogromna energija, izašlo je mnogo mladih, to je s jedne strane, i naravno ono što pokazuju već 4 meseca, to je šta misle o ovom režimu, Aleksandru Vučiću i ovoj vlasti. Pomenuli ste mlade, možemo odmah da kažemo da su se studenti također priključili u većem broju nego inače protestu 1 od 5 miliona. Međutim, juče smo videli i mlade ispred Radio Televizije Srbije koji su tražili više prostora u programu RTS-a, ali hajde da nam kažete ko su sada ti drugi mlade ljudi koji se ne slažu sa protestima. Tu je radio i Milošević, znate, imaju svoje studente, sad imaju Vučić neke svoje studente i onda oni izlače tako, eto, tu neku decu. I to je ta, da kažemo, klasična zloupotreba, pa sad kao evo i mi imamo studente koji hoće nešto drugo, pa onda oni tako izlaze i pričaju. Verovatno su za to dobro i kvalitetno nagrađeni u raznim oblastima, zavisno ko i kako. Tako da u tom smislu mislim da je ta sva pogubnost ove vlasti upravo u tim podelama građana. Vidite da oni dele crkvu, na kraju će oni napraviti, to će se zvati Srpska napredna pravoslavna crkva, znači oni će i to stvoriti, jer sve ide ka tome. Znate, kad jedan patrijarh dozvoli sebi da u danu tragedije, u danu bombardovanja, u danu svega se osvrće na proteste i na svoj način ih osuđuje i praktično optužuje ljude koji protestuju, to je zaista zabrinjavajuće i postavlja se pitanje u kom pravcu će crkva naša, koja je ovde većinska, ići dalje, a vlast očigledno prisvaja određene i vladike i u ovom slučaju patrijarha i sprovodi nešto što je zaista nedopustivo, a to je deliti građane na ove ili na one. Hajde samo da se podsjetimo da je patrijarh srpski, gospodin Irinej, sinoć izjavio da su protesti vetar u leđa državnim, odnosno neprijateljima države, je li tako? To je ono nedopustivo da bilo ko kaže, a kamoli da to kaže patrijarh i jedne crkve i crkve koja je ovde većinska i crkve koja bi trebalo da miri, crkve koja bi trebalo da stoji na čelu pravde, na čelu naroda koji traži tu pravdu, na čelu istine pre svega, a ta istina i ta pravda nije na strani režima. Tako da ta crkva bi trebalo po pravilu da veruje u Boga,
a taj Bog nije, no na Andrićevom vencu ne zove se Vučić, već nekako drugačije. Tako da u tom smislu ja sam zaista zaprepašćen svim tim, uključujući to, taj javni nervni slom koji su mogli svi građani da vide, jer to nije plakanje bilo obično, to je zaista jedan nervni slom jednog čoveka koji nema odgovore ni na jedno pitanje. On nema odgovore ni na to zašto ljudi protestuju, a zna, ima toliko trunku te svesti šta je sve uradio sa ovom ekipom i šta sve oni rade na dnevnom nivou i do koje mere pljačkaju i uništavaju ovaj narod. Juče, upravo na ceremoniji obeležavanja 20 godina od bombardovanja, predsednik Srbije je iskoristio priliku opet da govori o investicijama. Da, pa dobro, to je. To oni očigledno investiraju, znate, oni prodaju zemlju Arapima. Ja sam nedavno gostovao u Novom Sadu, znate, kad vi Arapi bi trebalo da uče Vojvođane kako se seje i žanje žito po Vojvodini i to je strašno. Kažem, razoreno je, ovo je prvi put bilo uvek razlika od nekih u našoj državi, u Srbiji, ali sada putujući po ovim protestima 1 od 5 miliona, vi od Subotice do Kosovske Mitrovice nema razlike, sve je uništeno. Znači, svuda su rupe u centru grada, na ulicama, svuda je, znači, ova država, ova zemlja deluje izuzetno zapušteno. I to je ono što je slika gde god odete i gde god vidite i onda čujete razne takve priče od nevidljivih fabrika do raznih pljački, prevara koje se dešavaju u svakom mestu. Imate te lokalne kabadahije, imate te sve strašne stvari koje se dešavaju, znate, do pojave Zorana Babića, za ovog koga se ne zna nigde ni šta je, narod Srbije verovao da je Vrnjačka Banja lekovita. Ali posle njegove pojave sada znamo da je to dovedeno u pitanje. Znate, vi, vama je taj brus postao sigurna kuća za nekog seksualnog manijaka. Pa imate u Grockoj, koja je nekad bila poznata kao komunističko odredište ili izletište gde su komunisti, oni ranije još iz tog vremena pravili vikendice, a sada je mesto odakle se komanduju i naređuju spaljivanja novinara i njihovih kuća, živih da budu spaljeni. I sad šta je najstrašnije od svega? Oni uživaju podršku te stranke, oni idu njih javno brane. I sad zamislite vi kad po zadatku vi branite takve i te ljude koji čine najstrašnije stvari. A ćutite, recimo, o svom prijatelju velikom Radovanu Karadžiću kad dobije doživotnu robiju, onda o tome Vučić ćuti. A setite se da je on do skora bio sigurna kuća ili tako se predstavio i za Ratka Mladića i za sve ratne zločinice. Setimo se razornih demonstracija u Beogradu oko izručenja Radovana Karadžića gde je poginuo čak i član tada radikalne stranke Panić. I setimo se svih tih stvari i sada kada taj čovjek dobije doživotnu, on ćute. A to mu je bio neki prijatelj i su se oni hvalili svojim prijateljstvom i bliskošću sa tim ljudima. Ali se zato postavljalo pitanje kakav stav ima prema osudi Radovana Karadžića opozicija. Da, ali trebalo bi vlast da kaže ili vlast deo tog. Znate, Vučić je i počeo na tim TV palama kad je tamo glumio Barbaru i kad su mu se zahvalili i rekli da nije sposoban da bude novinar i to valjda nikad nije mogao sam sebi doprosti ni novinarima ni medijima i onda se u raznim fazama najbrutalnije obračunavao sa svim novinarima i medijima kad je bio ministar za vreme ovog bombardovanja, a i sada kada je praktično glavni urednik svih medija i kad su on i njegova ekipa ili u vlasništvu ili pod kontrolom drže sve medije. Pretpostavljam da kao novinar ste sinoć gledali prenos obeležavanja od A do Š, što bi se reklo od početka, pa do samog kraja. Pa na preskok, moram vam kažem, dosta mi je to bilo mučno. Ja mislim da su se ozbiljni ljudi posle onog načina na tog plakanja i tog obraćanja, mislim da su se ozbiljni ljudi zabrinuli u kakvoj mi zemlji živimo i koja osoba koja o svemu ovde odlučuje. To je djelovalo onako šokantno i zabrinjavajuće, bar meni. A zbog čega je to tako? Možda je naš predsjednik video da i predsjednik Rusije, Vladimir Putin, s vremena na vreme pusti suzu, pa da je to i dobro da predsjednik pokaže emocije.
Ili je to... Nije loše, nije loše, ali ovo nije pokazao emociju, on je pokazao nešto što je zabrinjavajuće, nešto što bi stručnjaci morali da ga stave pod kontrolu ili da mu bar promene neke lekove koje pije, ako pije, a verujem da pije. I očigledno je da je to, to je bukvalno, znači, javni slom. Mislim, ja sam ga tako doživio, verovatno ima stručnih lica koje bi to drugačije opisala i videla, ali je, deluje zastrašujuće zato što, nažalost, mi smo doveli ovu državu i ovo društvo u situaciju da o nama odlučuje takav jedan čovjek i zato on mora da ode. I zato mora da ode taj ceo sistem koji je doveo do toga da takav čovjek bude tu gde jeste i da radi ovo što radi. Odustalo se, trebalo je da bude i vojna parada, da. Međutim od toga se odustalo. Šta mislite, zbog čega? Pa verovatno čekaju da uvežba stroje korak Vulin, ministar vojni koji je polagao zakletvu na vojnoj vežbi, a prethodno je proglašen nesposobnim za služenje vojske. Ja mislim da ta lakrdija, mislim da većeg poniženja za vojsku i oficire nema osim od Vulina uniformi koji je rezervista koji u 50. godini polaže zakletvu u zemlji i verovatno su čekali, pošto on nije dobro još mogao da uvežba taj strojev korak i da se obuči, a izgleda da mu još ni ne daju pušku iz poznatih razloga da ne bi nekog slučajno povredio. Tako da je on, verovatno će organizovati tu paradu, čuo sam da će valjda to organizovati 9. maja. O, dobro, da, ali kakve veze ima, nikad nije kasno. Do tada će Vulin odavno izaći, valjda će ovladati svim oružijem koje mu stave na raspolaganje, pa će valjda biti sposoban da isprati. Mada se ja nadam da će do tada oni više na ovakav način neće biti na vlasti. Ali nikada nije kasno za usavršavanje, nemojte tako. Nije, pa dobro, on se pokazuje kao krojačica, on šije sam sebi uniforme, tako da je to može u krajnom slučaju nešto mu se nađe u toj vojsci, ako ništa, bar da bude krojač. Takođe, ono što je prethodilo jeste, i pomenuli ste, masovni i dostojanstven ovog puta, bez nereda, jedan od 5 miliona protest, odnosno bez nekih, kako bih rekla, nenadanih akcija kao što je to bilo pre dve nedelje upad u radioteleviziju Srbije. Vas smo videli u nedelju na protestima, ali moram da... Ispred predsjedništva. Jeste, ispred predsjedništva, ali moram da vas pitam o vašem stavu, šta vi mislite o upadu ili ulasku radioteleviziju Srbije kao novina. Tu je ulazak, javni servis je televizija naroda. I trebalo bi tako da bude, a ne policijska stanica. Znate, vi ste sad pretvorili RTS u policijsku stanicu. Tamo ima sada više policajaca kad su protesti nego novinara. Što je malo apsurdno, priznaćete. Drugu tu stanicu svi plaćamo i svi na neki način polažemo pravo na to da, ako ništa, bar da nas ne prave ludima i da nas ne lažu na način na koji to čine svakodnevno. I u tom smislu ulazak u RTS je opravdan. Zahtevi su za smenu potpuno opravdani svih ljudi. Tamo su ljudi, neki naše kolege, propustile priliku jednostavno da budu, po znacima navoda, neki heroji. Znate, vama se ukaže nekad prilika, vi to ne propustite, vi to propustite i više pitanje da će ikada imati tu priliku, ali da jednostavno stanu na stranu naroda, ne na stranu rukovodstva i partije, jer su oni pre svega partijska televizija i tu je ono što je problem. Da su oni profesionalni, ozbiljna televizija, ovakve stvari se ne bi ni događale, niti bi mi pričali uopšte o ulasku ili, kako vi kažete, o upadu u televiziju. Znači, mi moramo razlikovati uzroke i posledice. Kako je došlo do toga da se uđe u televiziju? I šta se dešava svih ovih meseci? I zašto su protesti, između ostalog, i bazirani uglavnom ispred RTS-a? Zato što taj RTS izveštava na način kako bi trebalo. Mi sve znamo o Venecueli, o žutim prstucima, šta se tamo odvija, kako se odvija. Mi ništa o ovim protestima ne znamo, zahvaljujući RTS-u. I to je ono što je loše i to je ono što mora se promeni. Posebno je skandalozno što su oni uključivali televiziju Pink i prenosili sve vreme šta se dešava iz Pinka. Još je skandaloznije su optužbe na račun N1 koji su samo radili posao i uključili kamere, jer da toga nije bilo, ko zna šta bi oni napravili i izmislili da se tamo zaista desilo i dogodilo, a ništa se strašno nije dogodilo i to pokazuje i ovaj protest i mislim da građani koji su izašli u ovolikom velikom broju upravo podržavaju te akcije kao i blokadu predsjedništva kada Vučić nije smeo 4 sata da proviri na prozor ispred predsjedništva, toliko hrabar i toliko
a kaže da je bilo 690.000 ljudi, pa što onda nije izašao ako je toliko hrabar, nego nije smio da proviri kroz prozor ni zavesu da pomeri, a kamolina je nešto više. Tako da u tom smislu mislim da je ovaj narod pre svega na ulicama sazreo i da on tačno vidi i prepoznaje i ljude koji se obraćaju, koji su iskreni, koji veruju to i prepoznaje ideje zašto je nešto dobro. I u svakom slučaju taj dan i sutradan predsjedništvo su digli tu lestvicu i ono što su bile neke zamerke da bi trebalo ići na neku radikalizaciju, da je to malo ono, to je upravo diglo tu tenziju i pokazalo se već sledeće nedelje i na drugim protestima koji ponovo počinju da se dižu, da je upravo to bila, ajde da kažemo, neki input, neka injekcija, da su ljudi shvatili. Pritom, ne smemo zaboraviti da su oni krenuli da hapsi tuku decu i studente, što je nedopustivo, da su izvodili, ja mislim da će ova vlast ostati upamćena kao jedina domaća vlast koja je izvodila kordone na đake. To je nezamislivo da mi neko to priča, da će iko to ikada raditi, neko bi rekao, pa stvarno ovi nisu normalni. Iako ovi prostori pamte strašne zločine prema deci, znači pamtimo i krvavu bajku i danak u krvi i znamo šta to znači, ali to su radili strani okupatori i zavojevači. Niko, apsolutno niko, nije toliko mrzeo ovaj narod i tu decu kao ova vlast i način na koji su oni to pokazali kad su videli da će to proširiti bunt, onda su brže bolje tražili načine kako da tu decu koje ništa nisu skrivili, osim što su bili prisutni, izvlače iz zatvora u koji nije trebalo ni da idu. Kada govorimo o Radio Televiziji Srbiji i protestima pre dve nedelje, moram još jednom da se vratimo i da vas pitam kao novinara da vama neko uđe u redakciju na onaj način, da li biste se vi uplašili? Ne, ulazili su, znate, ja sam radio dugo godina Crnu hroniku i da bio glavni urednik Revije 92 i ulazili su mnogo ozbiljniji i mnogo opasniji momci koji bi mogli da naude i redakciju, ono pa ništa nije se dešavalo, pa ste vi to rešavali na razne načine, kao i ove pretnje, znate, koje dobije tu jednostavno sastavni deo. Ja ne znam kako se oni nisu uznemirili samim tim da sedite tamo, da vam dođe 40-50.000 ljudi pre televiziju i da vam traže samo da izveštavate i ništa više. Znači, ja razumem da se možda neko uplašio ulaskom ljudi, ali ti ljudi ništa nisu od tih ljudi pojedinačno radili i nisu naudili. Tako da ta priča i taj pritisak meni bi mnogo više smetlo, radim u redakciji koja je puna specijalaca. Recimo, onda, to je nenormalno. A čuli smo i odgovor, izvinjavam se, direktora Radio Televizije Srbije, gospodina Bojoševića, koji je rekao da su samim ulaskom u Radio Televiziju Srbije protest izgubili legitimitet. Dobro, ja mislim da on o legitimitetu ne bi smio da priča ništa, jer je on izgubio potpuno legitimitet ovime što radi i on zaista i po čemu god hoćete ne bi smio ovo više da obavlja. Drugo, on ispunio uslove za penziju, pa su mu produžili to iz nekih nejasnih razloga, verovatno da bi radio ovo što bi radio, onda kako odlučite da drugi idu u penziju koju ispune vi koji ste već penzioner. Znači, on je imao mogućnost za jednu daleko lagodniju izlaz iz svega ovog, on je izabrao ovo i molim lepo, platit će cenu koju svako od nas plaća za izbor koji napravi. A ovaj izbor, ja mislim da je pogrešan, da je užasan i da ići protiv sopstvenog naroda, ići protiv đaka, ići protiv studenata. Ja ne znam kako ne osjeća odgovornost da je neko uhapšen i hapšen i maltretiran i tučen zbog toga šta on radi, a ne šta ta deca rade. Vi ste pomenuli, ali sve češće se govori o podelama u društvu, pa imamo podele među studentima, podele među građanima, ali takođe i podele u medijima, pa se sve više i govori o tome da je upravo jedan deo radnika Radio Televizije Srbije i jeste za objektivno izveštavanje, dok drugi nije i tako dalje i tako dalje. Sve češće se govori o tome i u drugim medijima. Da li vas to negde iznenađuje? Pa ne, to je prirodno. Ja se bojim da su oni većina tih ljudi koje bi htela nešto da promeni, oni to bi trebalo da radi u okviru svoje redakcije. Znači, nezavisno od ovih protesta, ali što bi rekao patrijarh, na vetru tih i na udaru tih protesta, oni bi trebalo nešto da primeni, da zahtevaju oni. Oni su ti koji bi trebali da zahtevaju smenu, pre svega svog rukovodstva, jer ovo što rade znaju i jedni i drugi da je broka.
I u tom smislu nama fali te lične kuraži, ne samo kod medija, jer svi nešto očekuju od novinara. Šta je sa profesorima, šta je sa lekarima? Kako je moguće da taj samo profesor iz gimnazije izađe i kaže ja neću da držim čas? Zašto posle hapšenja nisu profesori univerziteta rekli nećemo ni mi više da držimo nastavu? Su uhapšeni neki studenti, ne moraju da budu vaši. I da izađu pojedinačno, grupno, kako god. I da traže da se obustavi rad na fakultetima. Studenti su najavili veliki protest 6. aprila i izašli su u petak također na ulice. Pretpostavljam da će to biti negde i velika podrška i generalna proba pred 13. aprila. Jeste, pa ja mislim da je ovo već u subotu što se desilo i taj odgovor javnosti, veliki broj ljudi koji izašu i energija koja se pojavila, to je već, da kažemo, dobra slika i dobra predigra za ono što bi trebalo da se dogodi 13. E sada vidjet ćemo na koji način i kako, ali u svakom slučaju ljudima je dosta svega, ljudi više ne žele da slušaju ni te priče tipa ide se u desno, neću s ovim, neću s onim, ovaj će s ovim, ovaj će ovako. Da, zašto se i dalje o tome govori? Kao čini se da Savez za Srbiju nije dovoljno, da tako kažem, ujedinio i leve i desne i razne. Da, oni su međusobno tu radili, ali u javnosti, znate, pošto imate te INS-a, znate, INS je sad reći Boško Obradović ne valja, pa to onda to tako, onda vi valjda vas hvale u tom kafiću ili tom društvu što ste isplivali Boška Obradovića, što je potpuno besmislica i tako dalje, jer on ima više srca i hrabrosti i više ideja nego mnogi od ovih koji mu prigovaraju da to ne treba ili ovako ili onako. I drugo, znate, imate taj deo javnosti koji pati od sindroma Jelene Karleuše. To je, znate, izazvati pažnju po svaku cenu. Nije bitno da li to pričate, da li je to tačno, da li nije tačno, šta je i tako dalje. I zahvaljujući tom sindromu, to se proširili kod ljudi koji imaju bar, ajde da kažemo, šaru da su obrazovani, da jednostavno skreću pažnju na sebe, jer protesti su sve, to je talas koji je sve prekrio. I sada pojedinci pokušavaju da se izdignu iznad toga raznim pričama, evo sad će da preuzmu, Boško je preuzeo proteste, pa će preuzeti ovi, pa ne damo savezu, pa građani moraju, pa ima ovima kojima smeta reč narod, znate, pa ste vi ste kao građane, ne kao mi nismo narod, mi smo građani, pa tu ima takvih besmislica, posebno po društvenim mrežama i takvih besmislenih ideja pojedinaca, ali, kažem, narod, i to je ono što mene jedino raduje, što to sve kapira, vidi i diže se svakim danom iznad toga, jednostavno ti ljudi kao, znate ono kad se otrese prašina, narod ide dalje i svi ljudi koji su to dovodili u pitanje i proteste i način i da li treba ovako, i da li treba ići u tunel ili ne treba, da li treba lepiti nalepnice, ljudi koji su ismevali do juče i proteste i zahteve, pa čak i taj ulazak u RTS i blokadu predsjedništva su sada potpuno ad acta, jer je život otišao dalje i protest je otišao potpuno dalje, a to je ova subota pokazala i ovi protesti po drugim gradovima. A da li je Boško Obradović zaista preuzeo proteste ili ne? Da li je on vođa proteste? Ma jok, pa tamo posla, pa nema on to ni nameru, to se tako zalomilo. Pa šta bi bilo drugačije da smo vi i ja recimo ušli sada prvi recimo u RTS? I šta? Jer bi to izmenilo ulogu ulaska i analizu toga da li ulaz ili upad, ili je to sad bitno što je Boško Obradović, mogu da uđe Lutovac, šta je bilo da je Lutovac sad ušao, ili ne znam, peti, znači ljudi to prave, on je ušao zato što je jednostavno čovjek takvog senzibiliteta, takvog karaktera i takvih reakcija, i to je sad nebitno da li je Boško Obradović, sa njima je ušli mnogi drugi ljudi. Znate, hoću joj kažem, nije poenta šta je, nego ajde mi imamo uzrok, zašto se došlo do toga da se ulazi u RTS i da ulazi i Boško i bilo ko. Znači, mi smo došli zbog pogubne, zašto se protestuje uopšte? Nisu protesti zato što mi ne znamo, nemamo šta kod kuće da radimo pametno ili u životu pametnije. Protesti su protiv ove vlasti i to je što su mnogi zaboravili, da ova vlast ode. Kao što su protesti i ulazak u RTS protiv RTS-a koji radi, to je servis građana. Znači, mi to plaćamo. Znači, to nije privatna televizija, pa sad vi kažete ovo, mada ni privatna televizija ne bi smjela to da radi. Da vidimo što radi taj REM, da li je moguće da niko to ništa ne primeće, da mi reguju se, primaju platu. Znači, vi ste napravili situaciju da su to sve produžene ruke, ne države, nego partije na vlasti i ličnih prijatelja ili ličnih veza i poznanstava sa Aleksandrom Vučićem.
to je pokazalo se kao neodrživo, kao slom, kao jedna propast i tako dalje. Čuli smo i pomenuli ste malo pre podele i među opozicijom, neću sa ovim, neću sa onim, ovi su previše levo ili su više desno i tako dalje i tako dalje. Da li su to možda i negde izgovori da se ne izađe na ulicu ili se čeka neki drugi moment? Pa uglavnom su to izgovori za razne ljude, za razne ljude koji očigledno, kako vam kažem, koji su pre svega politički nepismeni. Takvih ima mnogo uz ove nepismene fundamentalno. Ali u svakom slučaju ljudi ne kapiraju šta se događa, oni jednostavno ne shvataju, oni samo gledaju taj jedan deo ljudi, gleda sebe u tome, a ne gleda širu sliku i ne vidi i to. I meni upravo, kažem ponovo, ponavljam, ta subota je, ja mislim, bilo je mnogo teških momenata tokom protesta i zbog zime i zbog pritisaka i zbog svega i bilo je, razne su prekretnice bile, ali ova subota, baš upravo posle ovih događaja koji su izazvale veliku polemiku na društvenim mrežama i osudu onih ljudi koji su kao na istoj strani, ali oni ne bi tako, oni bi malo drugačiji, oni bi ovo, ali to kako bi oni, mi ne znamo, znači oni samo znaju da to ne treba tako, ali ništa nisu do sada u svom životu ni preduzeli ni uradili da to bude drugačije, već naprotiv. Tako da u tom smislu je ta subota pokazala i dolazak, ogroman broj dolazak mladih je dala jednu novu mogućnost da verujemo da će 13. početi to dugo najavljivano oslobađanje Srbije od ove vlasti i od ovog režima. E sad, do 13. imamo, kako bih rekla, zahteve opozicije, 1,5 miliona, traži se ostavka predsjednika Srbije, premijerke Ane Brnabić i predsjednice Skupštine Maje Gojković i tako dalje i tako dalje. Niz je zahteva. Da, i RTS ovih. Jeste, međutim, mnogi smatraju da je reč o veoma ambicioznim zahtevima. Šta vi mislite? Morate da imate ambiciju da bi nešto promenili. Bez ambicije se ne može ništa postići. Morate da imate zahteve. Ja ne znam koji zahtev veći od toga postoji. Znači, da bi se nešto promenilo, vi morate tražiti da ljudi koji direktno odlučuju o tome odu. Na ovaj ili na onaj način. Znači, jednostavno to ne može, kako vam kažem, vi možete da sad kažete, ajmo, idemo postepeno. Krenulo je i tako, pa vidite da imate problema. Oni neće daju čoveka za koga tužilaštvo, znači koje kao u njihovim rukama predlaže 8 godina robije. Oni šalju ljude u Grocku koji daju podršku tom čoveku koga je tužilaštvo predložilo za 8 godina robije i to čoveka u 21. veku živog da se zapali. I sad zamislite, ili ovog Jutku koji tamo obstruira posle svega da se ne zakaže ta sednica. Znači, bilo je to. Onda evo, ajde, gde je Zoran Babić, neko zna. Neko išta pita o tome šta se desilo. Znači, ajde da se utvrdi konačno. On bio vozio to ili nije vozio. Čemu se tu radi? Onda imate taj upad tate ministra policije u Šumadiju i 300.000 evra. U Hotel Šumadiju. Je li to neko istražuje, se to neko pita šta je s tim? Neko kaže, čekajte ljudi, u kakvoj mi zemlji živimo, imamo ministra. U Automotosavezu Srbije. To u tom ubistvu i samoubistvu niko ne govori. A to su ljudi koji su vrlo izrazito bliski u ovom režimu bili. I niko to više ne spominje. I onda vi, gde vi sad to da tražite? Od koga vi to da tražite? Sad to možete zahtevati na protestu, ko prenese u par nekih emisija i vi praktično nemate. Ali javnost, znači, je uskraćena za sve to. Znači, da bi se to promenilo, zato se i traži to oslobađanje medija, zato se traži njihov odlazak i ta neka priprema od 6-7 meseci za neke kakve takve izbore koje mogu doneti neku promenu. Suprotno, mi smo u potpuno bezizlaznoj situaciji, znači mi ćemo doživljavati razne ispade ovog tipa sa plakanjem, ne znam šta će sledeći put da radi, možda će se padati u nesvest i tako dalje, ali u svakom slučaju to je više, stvarno moramo kažemo dosta ljudi, nećemo u ovome da učestvujemo i to moraju da rade pojedinci svako u svojoj nekoj oblasti. Kažu lekari svoje, inženjeri svoje, profesori svoje, akademija, i red konačno se oglasi da kažu ti akademici, neće nek štrajkuju oni sada malo glađu, nek se oni tamo zatarabe između ostalog, pa nek oni kažu mi ne idemo sad iz akademije i nećemo dok se oslobode medije ili ne znam koji, ili profesor, ajde da vidimo. Jer kažem vam, najviše na novinare nekako, pritisak se novinari u stvari najviše, kad pogledate od svih tih zanimanja, najviše par glumaca, novinari, ono najviše se bune.
I onda je pritisak stalno na novinara. Dajte malo da vidimo, da proširimo to. Dajte vidimo šta je to zdravstvo. Neću da mi bude doktor smrt ministar. Hajde da vidimo, potignete lekare, 2000, 5000 lekara, medicinskog osoblja, umesto što gledaju ko će kad pre da ode u inostranstvo, hajde pre toga da se oslobodite svog ministra na pravi način. To je ta pobuna koju ja zovem pobuna naroda, koja mora da bude kompletiran. Znači, studenti, ta Bolonja je razorila naš univerzitet kompletno. Znači, vi nemate koordinaciju i ne znate gde su studenti, profesori. Ja u moje vreme kad sam studirao, bili ove koje smo voleli, bili ove koje nismo voleli. Su bila predavanja i stišli na druge fakultete da slušate neke omiljene profesore koji su bili omiljeni u to vreme. Da su ti rekli idemo, svi bi krenuli za njima. Znači, oni nemaju svoje, kako vam kažem, svoje ljude koji bi ih poveli. A onda jako teško se u tim studentskim organizacijama javljaju neki, da kažemo, novi studentski lideri, jer su tamo isto napravljene te podele tipa ovoga što ovi za SNS verovatno dobijaju sredstva, a ovi koji su za opoziciju, njih niko ne zarezuje ni za što i ne mogu ni na fakultetu da dođu do izražaja. Ali upravo to mora da se promeni. Predsednik Srbije je rekao da je on tvrd orah. Zato i moje pređašnje pitanje je bilo da su možda i ambiciozni zahtevi. On je izjavio dakle da je tvrd orah i da su elementi građanske neposlušnosti protiv zakonite. Sad, da li smo mi spremni ukoliko do 13. aprila ne budu ispunjeni zahtevi za građansku neposlušnost? Da li mislite da smo kao društvo spremni da rizikujemo i na ličnom nivou? Dakle, da nas možda i da snosimo neke posledice? Pa mi, ko nije spreman, taj ne treba da učestvuje u protestima, taj ne treba onda ni da priča da li valja ovo ili ne valja. Drugo, kao čuveni student pravnog fakulteta, on bi morao da zna da to nije ništa nezakonito i da je građanska neposlušnost zakonita i dozvoljena u svakom obliku. Tako da, ja ne verujem da je on tvrd orah, ja mislim da je on samo uplašen, jedan dečačić koji je uplašen za svoju sudbinu, jer zna da kad siđe sa vlasti da će morati da ide u neku ustanovu gde će voditi o njemu računa, zna da će morati da odgovara, zna šta su radili, zna do koje granice su para iz ove zemlje ispumpavali, uzimali, otimali on i njegova ekipa i u tom smislu ja razumem njegov strah i razumem njegovu borbu da mu ne pada na pamet u tom smislu da ode sa vlasti jer zna šta posle toga sledi. Ali, s druge strane, mi samo moramo da budemo dovoljno strpljivi, dovoljno uporni i dovoljno istrajni upravo u tim zahtevima i oni će se desiti. Znači, vi drvo kad zaljuljate, za njega možda u početku ne krenu da padaju plodovi, ali posle krenu i plodovi, a posle krenu i lišće. Tako da, samo je bitno ljuljati na pravi način i mislim da su ovi protesti koji su se toliko ipak proširili po svim gradovima Srbije pokazali da su ljudi spremni. Dokle, do kada, to ćemo videti u narednim nedeljama, ali prošla subota, odnosno preključe ova subota je pokazala da su ljudi zaista spremni da ne odustanu, a to govori da će 13. biti spektakularan dan u sve pojavne oblike, šta se već sve može događati, ali ja mislim da su ljudi spremni da dođu i da ne odlaze dok se ne reši nešto. Bar veliki deo, veliki broj ljudi. Međutim, pomenuli ste i druge profesije, odnosno da bi trebalo doći do organizacije iz drugih profesija zdravstva, i tako dalje, i tako dalje. Međutim, da ne zaboravimo oštećene ljude koji su uzimali kredite u švajcarskim francima, koji dalje štrajkuju. Štrajkuju glađu ispred suda i protesti je otišao kod njih i da im je podršku. I to je isto jezivo. Ja sam isto imao prilike s tim ljudima da razgovaram i to su vam te strašne stvari gde vi vidite kako vas država u dogovoru sa bankama vara. Znate, vi sada imate primjer radi, oni tuže banku, banka vam nekretninu stavi na prodaju, onda vam sud, vi to da bi stopirali tu prodaju, sud vam zakaže za godinu ili godinu i po dana, oni umeđu vremenu prodaju vašu nekretninu i predmet ne postoji. I onda vi tražite reviziju i tako dalje, vi ulazite i ljude izludeli, to ni u jednoj zemlji sveta nema. Šta se radi sa tim ljudima i to bi se sve moglo rešiti
da hoće država koja často prebacuje na vladu, často neka ministarstva, často ovo, často ono, a ljudi pate i zlopate se i ugrozili su svoje živote i svoje zdravlje za nešto što bi trebalo da bude, da ih diže. Znači, krediti su za to da lakše dođete do nečega, da kupite nešto, da ostvarite ono što ste hteli, a da jednostavno živite bolje i kvalitetnije. Kredit tome služi, kredit ne služi kao vama ovom čoko vrata i da se besite posle toga. Oni su od četvrtka tamo. Da li očekujete da će im se neko obratiti ili... Povraćali su, išli su ljudi, išao je čita protest i završio praktično. Ne, mislim iz vlasti. Iz vlasti, pa ja ne očekujem od vlasti, vlast to ne zanima, oni njih ne zanimaju, vas ne zanimaju građani, pa vi ste videli šta se dešava, pa ste čoveka koji tamo ide prenemaže se, plače, koji je se useljavao za vreme pre 20 godine, on broja kvadrate svoga stana. Znači, on je samo trčao da uzme stan i da se ogrebe za stan, dok su padale bombe, dok su ljudi ginuli, dok su ljudi gubili imovinu, glave, bili zabrinuti za svoje koji su ovamo ili tamo. I takav jedan čovek, sada vam priča o nekom bombardovanju, takav jedan čovek sada sa Tonijem Blairom, Clintonom, sa svima ovima koji su učestvovali u tom bombardovanju, on se savjetuje šta da se radi dalje, kako važa zemlja dalje da se razara. To su, kako vam kažem, nedopustiva poniženja. To je udar na inteligenciju, na ono malo inteligencije koje ima i koje nema. To je udar na sve, na čula, da jednostavno kaže čovjek, pa stante. Dosta je bilo. Učestvujete i na protestima širom Srbije, putujete. Da. I rekli ste da je Srbija, odnosno da nekako i Beograd počinje da liči i na te gradove unutrašnje, ste pomalo zapušten. Ne pomalo, Beograd je potpuno razoran, kada je juče završeno NATO bombardovanje, pogledajte na šta liči ulica, vi nemate ulicu, više da prođete, a da nema Rupčagi nek. To je neverovatno. Vi ćete ovde će na kraju ljudi morati da uzimaju ove Lade Nive, vi ćete morati terenskim vozilima da se krećete kroz grade, više do normalnog kolima. Ali znate kako, svi vozimo sporije prosto, pa eto benefita, vozimo sporije pa smo i bezbedniji. Da pogledajte tog Vesića šta radi, pa ste vi srušite pola Kalemegdana, tamo razarate železničku stanicu. Ja kažem, jako je čudno da ljudi koji imaju, znači ne postoji osoba, bar ja ne poznajem, koja nema neku emociju ličnu za tu železničku stanicu gdje je dolazila ili odlazila nekada, putovala, ili za taj Kalemegdan gdje je nekad prošetao s nekim ovako ili onako. Znači, to je nevjerojatno. I onda to neko uzme i razruši. Znači, potpuno, znači, ko daje pravo tim ljudima da menjaju izgled ovog grada, da utiču na to na najgori mogući način, da rade najprljave i najogavnije poslove i da to još hvališu. To je stvarno strašno. Od investicija imamo gondole, fontane, izvinjavam se, i garaže. Da, pa eto, to je fontana. Ja bih voleo da se svi ova cela vlast zaposli na toj gondoli, da njih vozaju tako kad siđu sa vlasti, ili da fontana, da oni budu ti koji će skupljati to što se od para bude ubacilo u fontanu, pa da vidimo kako će se izdržavati ta fontana od tog skupljenog novca. Ja, Vučić je... Izvinjam se, sinoć je i najavio narednih nedelja i meseci će rušiti Srbiju. Pretpostavljam da je, ono što svi znamo, da je mislio na proteste. To je vrlo... Srbija nije njegova. Znači, to prvo je on to zaboravio. Znači, Srbija je njegova. Ne polaže on pravo na Srbiju. On je trebalo ili trebalo bi da bude sluga ovog naroda, kao i svi ljudi na vlasti. Trebalo bi da posluša ono što narod traži. Narod traži da on ode. I taj narod će uskoro postati većinski u tim zahtevima. Ja ne znam šta je tu problem. Odeš, bio si 6-7 godina, vidjeli smo te, pokazao si koliko si nesposoban, koliko ne znaš, koliko ne umeš. Pokazao si sve. Znači, bio si i tih 90-ih, smo te vidjeli šta si u stanju da radiš i kakav si čovek i koja je to priča. I sad valjda je dosta, ajde malo da gledamo neke druge ljude, da malo drugačije to napravimo i da probamo da napravimo tu državu, da vratimo tu normalnost, tu normalnost ophođenja, vike, cike, plakanja, prenemaganja, vanrednih konferencija, raznih ludila, znači to nema potrebe. Ali večeras ćemo odmoriti jer ćemo gledati utakmicu Srbija-Portugal i samim tim se, iako je najavljeno gostovanje predsednika Srbije u emisiji Ćirilica, pomera za sutra. Da,
Ako on ne izmisli nešto vanredno, pa gledamo tu prekidnu utakmice u poluvremenu. Kažu da je to prvi put pomeranje termina od emitovanja te emisije upravo zbog utakmice. Pa, verovatno su negde očekivali da će veliki broj građana ipak pratiti utakmicu. Ako je danas zakazana ta njihova sednica predsjedništva, ja mislim da će se oni jedno 10 puta do utakmice pojavljivati na raznim televizijama gde će objašnjavati šta je šta i kako je, i nadam se da neće prekidati utakmicu. Da, neće prekidati utakmicu i da nas neće više zastrašivati onakvim izbezumljenim pogledom i plačnim od juče. Pomenuli smo nekoliko afera koje su obeležile prethodnih nekoliko meseci, međutim, list Blic se danima bavi aferom u pošti. O tome da se kupuju skupi automobili, da se troši novac. Radnici glavnog centra u Zemunu obustavili su rad, dovedeni ljudi iz unutrašnjosti. Radnici pošte odbili Mirinu ponudu, prete štrajkom. Ukoliko menadžment Pošta Srbije ne izađe sa pristojnom ponudom o povećanju zarada, preti opasnost da narednih dana, pored radnika glavnog poštanskog centra u Zemunu, koji su u petak uveče obustavili rad, to urade i zaposleni u drugim organizacionim jedinicama. List Blic se već nedeljama bavi ovim pitanjem. Nekako negde, odnosno preduzeće pošta su se ugradili od toga da su deo radnika prisustvovalo protestima 1 od 5 miliona, eto i tu imamo podelu. No, pa dobro, to su ovi koji imaju rukovodeće mesto ili kojima direktor kaže šta bi trebalo da rade. Pa mi uopšte imamo te firme, znači to bi trebalo isto se pretrese ko je sve zaposlen. Znate, vi sad čujete da ima hiljade negde po raznim firmama zaposlenih kadrova SNS koji uopšte ne dolaze na posao, oni tu samo primaju plate i vode se kao zaposleni u raznim firmama, da kažem, uslovno rečeno dobrostojeći. Oni su praktično doveli do propasti, doći će svaku će firma, će bankrotirati zbog takvih. Oni tako vezuju glasače, vezuju tako porodice za sebe. Znate, vi kad primite i zaposlite 1000 ljudi, ovih ili onih, onda imate one scene koje iz Grocke, onda dođu ti razni i po nalogu partije post kao brane od nečega od čega ne može da vas odbrani ni advokat, a ne politika. Tako da je, a taj čovek isto, ako se sećate, u Železnici zbog raznih modernizacija bio direktor i sklonjen iz te Železnice, pa je došao da bude predsednik opštine. Pa je u toj Železnici isto zapošljavani su neki ljudi po partijskom nalogu i tako dalje, i vi ste tako stekli poziciju da možete da radite šta hoćete. Oni jedni i drugi drže, znači vama se naloži, vi skupite tamo, primite te ljude, za uzvrat možete da radite šta god hoćete, i to je slika, pretpostavljam, u većini preduzeća. Evo, pošta je samo jedna od tih, ajde da kažemo, sličica koje prave jedan mozaik ludila u kojem mi živimo. Ali kako je moguće da je jedna stranka koja je na vlasti ne osudi ponašanje predsjednika Grocke ili predsjednika opštine Brus, već šalje svoje pristalice da mu pružaju podršku? Pa eto, zato što se predsjednik države ponaša isto tako. Znači, oni se po uzoru, znači, taj je Jutka javno rekao da njega štiti Vučić i da on ne misli da... Znači, pazite, svako bi normalno rekao, čekaj bre, šta je ovo, je li ovo, o čemu se ovde radi, i to se završava za 5 minuta. Oni ne daju to jer znaju da posle Jutke ima još Jutkića silnih koji idu jedan za drugim, i onda on naravno da brani to jer su to oni u pravom smislu te reči. Znači, Vučić je Jutka, Vučić je taj Simonović, Vučić je Babić, Vučić je ovaj što se ubijaju tamo po Automoto savezu, Vučić je tata od Stefanovića. Znači, pazite, znači, imali, ja kažem, stvarno, tu su neka, ide, govorio je Sreto Malinović izvanredno u subotu, da je govorio da ljudi koji nose uniformu da su specifični. Upravo zbog te specifičnosti, kako vi možete da dovedete nekog Stefanovića da rukovodi policijom, ili nekog Vulina da komanduje vojstvo, to je strašno, ili nekog Gašića bijom. Pa pazite, mi smo najugraženiji, pazite, to su stubovi bezbednosti ove zemlje. Se zamislite ta tri lika koji u kafani su nebitni, a kamoli da rukovode tako važnim službama. I sad zamislite koliko smo mi svi kao građani ugroženi, vi imate trećerazrednu neku postavu u nečemu što je jako bitno za građane i za funkcionisanje države pre svega. E, zato imate te dešavanje, naravno, da ovaj neće svog tatu da hapsi. Jer tata može da radi šta hoće. Te kaže nepoznato čovjek, pa ste zamislite neku u rancu nosi 300.000 evra, nešto ulazi, šeta se.
I sad to niko, znači, to se zabeleži, niko nema kaže, čekaj, šta je ovo? Daj da vidimo, koji su to ljudi? Ovo ima 10 pištolja, dozvoda, ovaj radi ovo, ovaj radi ono. Kako je to moguće? I da li mi zaista hoćemo kao društvo tako da funkcionišemo i živimo? Ili nećemo? I ako nećemo, onda se zna put, onda izvolite, ajde, vi da odete, daj da se pravi ta država, imamo dovoljno stručnih osoba koji to mogu da dovedu u red, u nekom okviru vremenskom koje je prihvatljivo i da dajte da počnemo da živimo normalno svi. Kome najviše odgovara sada negde, da se podsjetimo, ispred opštine Grocka je bio Boško Obradović, bio je Savez za Srbiju i oni su takođe išli da... Ali s druge strane, da. Jeste, da osude. Da osude to što nije podneo ostavku i tako dalje, celo dešavanje. Međutim, kada govorimo o pojedincima koji kažu ma neću sa Boškom Obradovićem ili neću sa ovim ili neću sa onim ili on, ne delimo iste stavove, jedino se slažem u tome da Vučić treba da ode, čini se da Vučiću najviše odgovara upravo ta situacija. Pa dobro, naravno, pa to znate, Vučić vlada uz pomoć kompletnih idiota, što je sam priznao, to su ovi njegovi i postoje ovi takozvani korisni idioti koji su s ove kao druge strane i koji su mnogo pametni. Koji se još nisu odlučili. Ne, oni su se kao odlučili, su kao protiv Vučića, u stvari su to što rade, to je sve. Pa ste, zašto ne bi neko ne postavio pitanje da li Boško Obradović hoće sa takvim? Znači, ako njemu ne smetaju takvi, zašto bi, ko ste vi sada koji odlučujete o tome, da li Boško Obradović može da učestvuje u demokratskim promjenama i ne može? Jel, a gde ste vi? Šta vi to radite? Kako vi to menjate to? Tako što sedite i twitujete i facebookite i pričate priče za malu decu koju slušamo već 10-12 godina. Ovo je čovjek bar konkretno nešto radi. Bar se konkretno ne kreće, konkretno se izlaže. I opasnostima i svemu. Znači, stavlja glavu na panj. A ovi ovako lepo iz sobe, lepo to se vidjeti, pa da li je trebalo, pa nije trebalo, pa zašto ovo, pa mi bi možda trebali ovako ili onako. To je potpuno nedopustivo, nezrelo i kažem, dobro je što je narod to shvatio i kapira. Tako da više, ja mislim da ni po tim društvenim mrežama, osim nekih pojedinaca i tako dalje, se više niko ne osvrće na te gluposti, šta ko priča, da li ovo desno, ulevo, da li ovako ili onako, jer jednostavno, mislim da je čak jedan čovjek sjajno napisao, to je verovatno reakcija na taj tweet Bojane Maljevića i na njen taj odnos prema Bošku Obradoviću, koji je rekao, zamislite da se nađete u zatvoru sa Boškom Obradovićem. Jedini način da pobegnete iz zatvora je da idete zajedno. I šta vi onda radite? Kažete, neću, Boško mi ne odgovara i ostanete doživotno u zatvoru. Znači, ću vam kažem, to je potpuno besmisleno. I besmisle su priče i probleme što se u javnosti to diže na neki stepen, čak i u nekim medijima, šta je ko rekao, koga je briga sada, da li Bojana Maljić je rekla ovo ili ovo, Bakić, ovo, to ljude ne zanima više. Znači, ovaj narod koji protestuje, to više ne zanima. To možda registruje, otrese, pričajte vi svoje, mi znamo gde je nama put i gde je nama mesto svake subote u Beogradu ili raznim danima po raznim mestima po Srbiji. Jeste, raznim mestima u Srbiji i raznim mestima u Beogradu nastavlja se odbrana Kalemegdana i Savez za Srbiju jeste i najavio konkretne akcije svuda gde može da zaštiti interes građana. Tako je. To je to što sam ja čuo i to je dobro i mislim da bi trebalo što više akcija da bude, mislim da bi građani sami, znači narod, ono što ja zovem narod, jer ja sebe smatram delom naroda, da učestvuju njima, jednostavno da shvati da je to buđenje i te svesti, da jednostavno niko nema prava da ruši vaš grad. Znači, to su radili osvajači, okupatori, ali ovi domaći nemaju prava na način da vam određuju pravila šta ćete vi i kako živeti. Vi ste ti koji to treba da postavite, ta pravila. A oni su tu da to sprovode. Znači, ovde su se zamenili uloge. I ne da slušate tog Vesića koji, ja više ne znam, ako je išta postojalo loše i gore u onoj demokratskoj vlasti od Vesića i on je samo prešao da to radi i za ove. Znači, to je užas, užasna stvar i nadam se da će ovaj režim kada padne odstraniti zauvek takve likove iz naših života. Pomenuli smo malo pre gondolu, odnosno i sada govorimo i dalje o tome. Blic piše o tome da je Dejan Čika, direktor javnog preduzeća Skijališta Srbije, izjavio da će gondola moći da preveze 3000 putnika u satu. Dakle, ide prilog tome da će to biti
profitabilni deo. Da, pa nemamo ništa drugo nego samo da se trpamo po gondoli i gde će ljudi drugo ništa raditi nego će provoditi vreme u gondoli. Još ako bi to i radilo i funkcionisalo, to bi bilo zaista fenomenalno. Prvo, osnovno je kome to treba, zašto to treba, koja je to priča, ko je to napravio, kome treba Beograd na vodi, kome treba ovo, znači, hoću vam kažem, mora da postoji dogovor, mora da postoji rasprava, mora da postoji plus za, protiv, plus, minus, da vidimo gde smo mi u toj priči. Znači, mi dan danas ne znamo ko je rušio u toj Savamali. Mi pričamo o ovim fantomima što su ušli iz pufa ovog u RTS-a, ne pričamo o fantomima koji su porušili deo grada, centra grada, koji su vezivali tamo neke ljude, ma niko nije odgovarao. Niko se ne pita šta je to. Evo železnička stanica, ta to izgleda kao da je posle bombardovanja razvaljeno kompletno. Zašto? Zašto je to rađeno? Ili ima Beograd, evo sad tema za RTS, ili ima Beograd kao prestonica železničku stanicu? Gde idu ti vozovi? Je li to Prokop? Premeštena je na Prokop. Pa da, ali idu vozovi iz Prokopa, ne. Kako vi dođete do Prokopa? Pa dobra. Šta radite? Da postoji jedan šalter, odnosno da postoji šalter, ali da radnici Železnice Srbije ne govore engleski, pa je strancima dosta otežana komunikacija. Svima je otežano, je domaćem, u domaćem ne mogu se spustiti, jedino da slete od ozgo da ih neko spusti u niskom letu, znači potpuno nenormalno. Znači vi jedna prestonica nema železničku stanicu, autobuska, šta je sa izmeštanjem, gde će ona biti, ko će, znači to su, ali to je sve za struku, to nije za Vesića koji je šalabajzer, znači to je za nekog ozbiljnog koji će o tome odlučivati, reći ljudi, ne može to da se radi, ovo ne sme. Zašto ste vi srušili tu stanicu? Da bi se ne bi kvario pogled ovima nekoliko stanara iz Beograda na vodi. Mislim, strašno. Kaže, gondolu se graditi najveći svetski proizvođač žičara od Rija do Dubrovnika. Naime, kakva su iskustva iz predstavnica koji imaju sličnu gondolu? Ovakav vid turističke ponude postoji u brojnim svetskim predstavnicama poput Rija de Ženeira, Lisabona, Berlina, Barcelone, a imaju je i pojedini gradovi u okruženju poput Skoplja, Dubrovnika i Sarajeva. Iskustva su veoma pozitivna, a interesovanje turista je ogromno. Eto, možda nećemo, možda i to nije loše, pa nećemo onda obraćati pažnju na rupe, na putevima. Možemo svi da se vozimo gondolom. Svi ćemo gondolom i ono, svi ćemo da lebdimo, da ne bi se povređivali. Ali recimo ovo ekipu koja je rušila po Kalemegdanu i koja je sekla to, bi možda trebalo poslati na Koponik, na vrh. Tamo ima jedan poznati nelegalni objekat i da oni uzmu lepo to da sruše. Pokazali su se da umeju to da rade. Ja ne vidim zašto oni čekaju tamo izdati nalog da se to ruši. Ko to sprečava, zašto sprečava, evo, ova ekipa koja je ovo sve razrušila po Beogradu, pravac Koponik i tamo ima isto žičara, pa mogu da gledaju kako to izgleda odatle. Povrat investicija, kaže, očekuje se za 6 godina, eto, nije, kako bih rekla, nije... 6 godina će se isplatiti godinu. Ja se bojim da ako se to desi, da će neka vlast koja bude došla posle, neće znati šta s tim da radi i da će to da bude... stravičan trošak, ogroman, koji neće moći da se vrati, a onda vi ako to srušite, onda idete u drugi trošak i to je ono večiti začarani krug gde vi ne možete da izađete iz kruga kad vam neko razori, kad neko to uradi na način koji je nezakonit, kad uradi tako što će opljačkati taj deo ili grada ili države, onda vi jednostavno jako je teško da to povratite u normalu, jer onda je skuplja dara nego mera i onda ne znate šta s tim da radite i tako su svi naši projekti vajni i propali. Znači, i to moramo se pitamo zašto su svi projekti koji su ikada bilo gde na ovim prostorima pravljeni na taj rok 5, 6, 7 godina propadali i propali i šta je to sa nama da pravimo takve projekte u kojima se jedni ugrade i prođu dobro, a narod i taj projekat propadaju svakim danom sve više i više. Na sam kraj želim da nam najavite novi broj lista, odnosno magazina Zov. Da, Zov će biti u petak na kioscima. Zov se bavio danom voda i danom šuma, koji je u martu i jako je teška situacija što se tiče zagađenja voda i što se tiče sečete šuma koji su kao pluća planete i naša pluća. To se radi nekontrolisano, onda možete zamisliti kad se to radi u civilizovanim zemljama nekontrolisano, šta se radi tek u našoj zemlji gde nema nikakve kontrole. Mi imamo te vodne potencijale koji su značajni, ali mi se odnosimo prema vodi, rekama, pijaćoj vodi, tako da
će uskoro ćemo sve što možemo zagaditi na ovaj ili onaj način i to je ono što nije dobro i nešto što takođe bi moralo da se menja. Vi znate da je Beograd pre 20-ak dana možda i više proglašen najzagađenijim gradom na planeti i sad pa ste u svakom gradu sveta, kad bi vas stavili za to, bi pala u najmanju ruku gradska vlast zbog toga, a onda bi se drugi zapitali šta je to što mi radimo u ovom gradu, a da se toliko vidi da je toliko užasno i grozno da ste najzagađeniji na planeti. Mnogo vam hvala na učešću u emisiji. Hvala vama. Poštovani gledalci, čuli ste Srđana Škora, ostanite uz nas za nekoliko minuta. U studiju je Janko Veselinović, jedan od osnivača Saveza za Srbiju, a sada slede najvažnije vesti.